Dobrodošli u eWord, ja sam Ivana Marinković i držim kurseve poslovne komunikacije na engleskom jeziku. Ovo je uvod u radionicu koja se bavi pisanjem biografije na srpskom i engleskom jeziku. Napravila sam tri primera biografije, po strukturi su slični, ali imaju različit dizajn, ali da pogledamo prvo šta to piše o njima. U svakoj od ovih biografija na početku imamo jedan uvodni deo gde se ukratko predstavljamo jer jednostavno ljubazno je da pozdravimo onoga koji čita biografiju, a da ne zaboravimo da poslodavac otprilike ima 8 do 10 sekundi pre nego što odluči da li će uopšte nekoga pozvati na razgovor ili ne. Tako da lepo je predstaviti se. Ono što je najvažnije jeste da biografija bude pregledna. U zavisnosti od toga za kakav posao ili možda za fakultet ili za neku stipendiju da se prijavljujete, postoje možda malo više važne karakteristike koje treba da stavimo i malo manje važne. Obrazovanje, radno iskustvo, veštine, projekti. Od dodatnih, ali ne tako primarnih informacija možemo da imamo kursevi, jezici, interesovanja, poznavanje kompjutera. Jako je važno da cijela biografija ima ustaljen stil, veličina slova, izgled slova, da bude jednostavno uredno. Apsolutno ne sme biti grešaka u pisanju i gramatici. Postoje aplikacije gde se to može proveriti i na srpskom i na engleskom, zato nemojte to sebi dozvoliti. Da biste lepo dizajnirali biografiju, uopšte ne morate biti dizajner, niti poznavati nekog super dizajnera. Postoji mnogo aplikacija koje će vam pomoći u tome. Ako biografiju pravite u Wordu, obavezno je sačuvajte kao PDF dokument, jer se time izbjegavaju nezgode da se tekst pomeri i da se slove izmenjaju, a izgleda profesionalnije. Isti postupak ponovite na engleskom jeziku. Dokle smo stigli tokom radionice, napisali smo tekst na srpskom, proverili da je sve odlično napisano, formatirali, izdizajnirali i sada je pitanje, ako sami pravite biografiju, da li vredi unajmiti profesionalnog fotografa da napravi vašu fotografiju? Apsolutno vredi, a tokom naše radionice mi pravimo fotografije, tako da imate i to, pa da delite. Sada već imamo biografiju u PDF-u, znači u digitalnoj formi. Obavezno sačuvajte i u Word formatu tako da možete da menjate i dodajete nove stvari. Kad odštampate imat ćete i na papiru. A jako je važno danas da postavite svoju biografiju na LinkedInu. LinkedIn je sam objavio objašnjenje delova biografije koje postavljate, čemu služi, kako formatirati. Ovde je sve na engleskom, ali tu sam ja da pomognem. Kao preduzetnik, kada primim biografiju, prvo što gledam jeste da li je tačan jezik, da nema nekih pravopisnih grešaka. To govori o tome koliko se čovek osvrće na detalje i koliko je pouzdan u svom poslu. Kao drugo, gledam same rečenice. Komunikativnost je jako važna kod većine poslova i to govori o samom karakteru čoveka. I kao treće, gledam sam izgled dokumenta jer mi to govori da je osoba vredna i da nju nije bilo teško da utegne dokument. Hvala puno što ste gledali ovaj eWord video. Pratite nas, sledeći video govori o tome kako da pišemo motivacijono pismo.